Hapse se u Srbiji Srbi, a ne hapsi se niko osim Srba, što je vrlo zanimljivo. Ja sam čekao, napisao jedan tekst, da će verovatno u budućem vremenu zatvori u Srbiji biti prepuni Srba, isključivo Srba, jer se može i takav fenomen dogoditi na ovom prostoru. Onaj časopis u kome sad već je drugi, treći nastavak izašao, u kome iz vaše knjige zapravo vade ili vi nešto i dodajete? Ne dodajem ništa. A ne dodajete ništa? Da, to je Felton iz knjige, ali ga vade urednici, ja sam dao knjigu. Vade, u stvari, ono što njih zaokuplje, tako, da. Ne ide to redom, ne prepisuje redom. Pa tako, Feltone obično tako uređuju. Da, znači, da, da. Feltone, ono što je najatraktivnije, da, nije ja mislim da je to najčitaniji časopis u poslednje vreme, zahvaljujući tim dvema vašim... Da ne kažem, nažalost, i na sreću, zaista je to... Da. Tim dvema stranama koje vama posvećuju. A evo, mi sad pričamo upravo o tim fenomenima, o fenomenima tajne u otvorenom, takozvanom otvorenom i slobodnom društvu, o fenomenu nacionalizma, nacionalizma i tih granica u sred jedne države, jer tako. Ali mislim, dajte jednom da, evo, iz vaših ustiju da to čujemo. Vi ste... Na izboru informacija, osim toga, to ste i, što kaže, doktorirali. Jer mi, konačno, da kažemo narodu, hvala lepo što smo se bavili kosovskim pitanjem. Hvala lepo što smo mi bili patriote. Hvala na tome što smo branili tu šačicu Srba tamo i šta ja znam, i kosovsku Severnu Mitrovicu i ostalo, ali stvarno oni će to da otmu, oteli već, završili, i šta se mi bavimo i trošimo i koliko ćemo još da se napinjemo i na kraju ćemo da podlegnemo i shvatit ćemo da je to sve bio, što kaže, uzaludan jedan to tako i vreme i borba, a to tako izgleda da, meni, možda ja moram da kažem da to, vama drugačije. Da, baš to sam hteo da kažem, koliko je to kompleksna stvar. Ne, kako god se stvari budu odvijale u budućem vremenu, tu će biti izrazit jedan nevratan fenomen koji je, po meni, je i kosmički, nije vezano samo za crkvi narod i za Srbiju. A reč o tome da uvek postoje ljudi koje je nemoguće, da kažem, istrebiti, koje su patriote. Jer taj patriotizam je nešto što je jače od čoveka i jače od svakog sistema. Dakle, postoje, reč je o genetskom kodu i reč je o mentalitetu ljudi. Postoje, dakle, ljudi na ovom prostoru koji se nikad neće složiti sa tim, mogu biti svi u zatvoru, dakle, mogu da budu neslobodni, može sistem da uradi i da proširi okupaciju i da ne bude samo protektorat na Kosovo i Metohiji, nego i da bude u celoj Srbiji i da svi mediji budu ugušeni i da školski sistemi zagovaraju to da je prostor Kosova i Metohije albanski ili šiptarski ili arbanaški, kako god ga nazvali. Znači, sve je to moguće uraditi, ali ono što stalno tinja, a to su ti ljudi koji su, evo, recimo sad još uvek odvažni da nešto tamo kažu, eto, ne može tako, i stanu na barikade i nešto drugi ruše, oni dižu i slično, a onda to više nije pitanje tih ljudi, fizički tih ljudi koji su na barikada, nego su tako zadojena i njihova deca i to se prenosi na unuke. I ja kažem da to je fenomen koji mora planeta da razume. Nema to veze opet sa Srbima. To ima veze sa čovekom, sa ljudskim rodom, sa tim, sa rodom inače. Jer to, kad neko nije patriota, kad nije, on ne zna šta je otadžbina, zna samo šta je domovina, a oca zaboravlja, jer otadžbina je od oca. I patriotizam je u odnosu na oca i na otadžbinu. Dakle, taj čovjek ko pomisli da je moguće izbrisati informacije iz čovjeka, on se jako prešao, jer je to nenaučni pristup. Ja smatram da će svet uskoro morati da progleda iz prostog razloga radi sebe. Kao što čovjek mora da misli pojedinačno
pozitivno, da bi spasao svoju dušu, dakle, što znači ovako, ne da spasi svoju dušu onako formalno, nego da stvarno spasi dušu, jer će voditi računa šta misli, u smislu koju tu informaciju ima u glavi, šta misli, da, i kako ta informacija, odnosno kako ta misla utiče na njega. Ako čovjek kleveće nekog, ako ga ogovara, ako misli ružno o nekoj drugoj osobi, onda ima taj fenomen da će imati štetnu posledicu po sobstveno zdravlje, i kada progledaju ljudi u tom smislu, kada se osveste, oni će voditi računa o tome i šta misle. E, to sad kad se digne na nivo naroda, onda to važi za sve one narode koji su se na neki način ogrešili. Ne mislimo o Srbe, koji su se ogrešili uopšte prema ljudskom rodu. Ti koji kinje druge narode. Evo recimo, ja sam hrišćanin, ali? Pripadam hrišćanima. Koliko su hrišćani samo recimo u posljednje vreme dominantni u agresiji na planeti? Ko vlada ovom planetom? Pa ne, ja koliko znam, ne vladaju neki drugi, nego upravo hrišćani. Znači, moj deo roda, oni s kojima se slažemo na nivou religijskom, oni su u neke grehe ogrezli trenutno na ovoj planeti. Hrišćanstvo se uputilo, zapadno hrišćanstvo, se uputilo preko ove naše granice gde su nas već u dobroj meri štetili, što kaže, i ubijali i progonili, prema istoku. I očigledno je da zapad ide ka istoku, a da nije obrnut proces. I očigledno je ko je dominantniji na zapadu, ko je ta religijska osnova na planeti nešto radi. Znači, hrišćani sada ureduju, namjerno kažem ureduju, ne uređuju svet. I mislim da bi trebalo da, budući da smo hrišćani, da treba da pomislimo šta je zapravo hrišćanstvo, na koji način ište, što kažu, to hrišćanstvo istinu, kako se odnosi prema istini i prema ljubavi, odnosno prema slobodi, i da dozvolimo ljudima da budu slobodni. Kažite mi, tajne smo nekako pretresli smo i Kosovo sa ovog aspekta, jer tako, svetskog. Da, ja sam siguran da Kosovo neće biti svetskog. Zatvoreno ne. Pitanje nikad. Ali da, kad će biti zatvoreno pitanje Baskijaca, kad će biti zatvoreno pitanje u Irskoj ili šta ja znam, ove, one, pokrajine u nekim drugim zemljama? Budući oni koji vladaju novim svetskim poredkom, odnosno koji taj poredak hoće da uspostave, njima ništa nije sveto. Njima uopšte nije važno, nijedan narod im nije važan na planeti, i oni zapravo sva krizna žarišta koriste kao instrumente. Dakle, nikad se ne zna koje će žarište oni aktivirati, jer će to zavisiti od njihovih interesa. Recimo, Kosovo i Metohija je jedna od klackalica koja je izuzetno važan instrument za stvaranje novog svjetskog poretka. Oni su se poigrali sa nama na ovom prostoru. Unapred se znalo da je teško da dođu na Kosovo i Metohiju u onoj situaciji kada je bio hladni rat i kada je ovo bila siva zona. I budući da su pobedili u hladnom ratu zagovornici opet stvaranja novog svjetskog poretka, oni su izmakli Varšavski ugovor i ispostavili se da je samo NATO ta snaga koja dominira i koja je preuzela ulogu stvaranja novog svjetskog poretka, odnosno jednog od nosilaca stvaranja novog svjetskog poretka, koji treba da imaju određenu ulogu i u budućem vremenu. Znači, kako je ostao NATO u igri, onda su oni NATO dali novu ulogu i trebalo je da ga rasporede. I to su uradili tako što su ga stavili na najvažnije mesto, ne samo u Evropi, nego na najvažnije mesto geostrateški, vojno gledano, na Kosovo i Metohiju, koji je centar Balkana, odakle se nadzire i Mediteran, i Evropa, i najveći deo
bivše Sovjetskog saveza i Bliski istok i tako. Znači, jako važna tačka je Kosovo Metohije i zbog toga je tu i baza Bonstil. Dakle, u tom smislu je praktično iskorišćeno kao instrument Kosovo i Metohije i naš odnos prema Kosovo i Metohije, a i zelena transverzala koja ide preko Kosova i Metohije od Turske prema Evropi, taj jezičak, znači islamski jezičak ide preko Turske, Makedonije, Kosova i Metohije prema jugu Francuske i prema zapadu. Dakle, ta transverzala uvek može da se iskoristi kao jedan od instrumenta za uspostavljanje nekih novih, da kažem, i žarišta, i problema, i zaokupljanja naših misli, jer mi zapravo trošimo svu energiju, ono što slažem sad ovde, kad neko izazove žarište, onda sva energija ide ka tome. Tako i mi, umjesto da proizvodimo, umjesto da mislimo o svojim problemima, mi smo neprestano u nekim problemima koje ne možemo da rešimo. Eto, to je isto, se slažem. Tiču dakle, se nas, a nemoćni smo, apsolutno. Pa osjećamo se nemoćni, da. A drugo što gubimo vreme suštinski i ne uspevamo da stanemo na noge i niko, recimo, u našoj Srbiji gotovo niko, sam, osim formalno, ne razmišlja da napravi neku vrstu new deala, da nas zaposli, da mi počnemo nešto da stvaramo, jer imamo samo praktično one koje ne stvaraju, a u sistemu su i one koji posmatraju te koji ne stvaraju. To su oni koji nisu u sistemu. Tako mi u suštini ništa ne radimo, a treba da stvaramo nekakvu budućnost, a ne možemo je stvariti, neće i niko stvoriti osim nas. Dakle, to je ovde u Vršcu, sećam se kada smo išli da, kao gimnazijalci, da u vinograde da oberemo, u Ritove, koliko je moguće, da, nismo uspeli nikad da spasemo sve ono što smo uspeli da odnegujemo u toku godine, jer i tada je bio problem, ali smo išli i brali smo grožđe. Dobro, šta vi zagovarate, te pa ja mislim kolektivne da država, poslove, narodni, ja mislim da država, narodni entuzijazam, ne, evo, šta mislim, prosto, to znači? Prosto vladar je predsjednik vlade, odnosno premijer. Vladara koji je uman čovek, on će izabrati prave ministre. Ako izabere prave ministre, onda će oni znati da mu daju svaku u svojoj oblasti koncept. I može da se napravi država koja je na neki način autonomna, a to sad neko opet kaže to je neutralnost. Pa naravno da je neutralnost, zato što ići prema zapadu je gotovo, besmisleno, deluje izluđujuće iz prostog razloga što su to ljudi koji još uvek neće da nam garantuju da nas neće tući i dalje, znači da nas neće dalje progoniti, i mi smo na neki način prikriveno opet ono tajnu u ratu sa Zapadom. Mi još nismo izašli iz rata. Oni su na našoj zemlji, što oni imaju protektorat na delu naše teritorije. Oni na neki način utiču i na našu vlast. Dakle, definitivno mi nismo slobodna zemlja. Mi treba da obezbedimo tu neku vrstu slobode, da nas ne diraju ni istok ni zapad, a da mi se u odnosu na jedne i druge postavimo najlogičnije što moguće sa zahtevom od jednih i drugih, ako nam dobro žele, da nas puste, da se stabilizujemo, da će biti dobro i za jedne i druge ukoliko mi proradimo i nešto napravimo, jer ćemo možda napraviti i kvalitetniju hranu, jer imamo gde da stvaramo, i možda ćemo napraviti ono koliko je dopušteno u ovakvom svetu sa ovakvim tržištem i ostalim, i nešto što može da se proda na istočnom i zapadnom tržištu. Ja ne zagovaram to zato što bih želeo da se odvojim od jednih i drugih. Naravno, treba da sarađujemo i sa jednim i drugima, ali u onoj meri koliko to možemo, i da to ne bude neka vrsta saradnje gde oni nama nameću uslove i ne dozvoljavaju nam da profunkcionišemo, da proradimo, da progledamo, da budemo u istini, znači da nas puste naše medije. Što se neko plaši istine ako je moćan? Dakle, ako ja evo sad pričam to što pričam, to nikome ne može da naudi, jer nikome i ne želim zlo. Dakle, može samo da koristi. Ali
mi moramo taj odnos da napravimo, da bi neko napravio takav odnos prema istoku i zapadu, on treba da bude sam lično moćan, mislim da je dovoljno obrazovan, da zna da razgovara sa ljudima jednim i drugim, da zna da ugovara, da postavi naše interese na pravo mesto, da osjeća te interese, a ono što bi moglo usput da se događa, to je da nam deca ne budu ladoleži, što kažu, nego da neko razmišlja o tome opet od početka, od vaspitanja kod majke, u vrtićima, u osnovnoj školi, da imaju neki svoj odnos prema toj stvarnosti, da, evo recimo najvulgarnije je to da nije logično da deca škrabaju po zidovima, jer to ono, znam kad sam ja to uradio, kad sam bio mali još u Beloj crkvi, to je bilo tamo negde 56. Pa ste kaži. Ove, i meni je učiteljica me potapšala i za mene, nisam znao da je tu. Ja nešto hteo da napišem na nekoj kući, ono kaže... Ljubavnu poruku. Kaže, imena luda nalaze se svuda. Ja sam zapamtio za ceo život. Dakle, hoću da kažem, to kad sad prolazim kroz recimo Novi Beograd ili Zemun, kad vidim fasade, onda ja imam utisak da tu žive samo neprijatelji. Dakle, to ti ljudi koji su se potpisali tamo, bez obzira što to izgleda možda i demokratski, možda izgleda recimo da, i... Da, su razne poruke u pitanju. Pa da, poruka je, mislim, ili protiv vlasti ili za nešto, mislim, ali u svakom slučaju ili... Ove, da se izbori bilo kakva vrsta slobode, šta god tamo pisalo. Da. To je reč o slici vremena, kulturi. O kulturi, o tome da ti zapravo teraš nekoga da posle toga što si ti sprejom nešto uradio, da neki novi sprej koriste, utrošili su jedan i drugi novac, a pritom ništa umno nisu napravili, ništa nisu pomerili.